Ćiriću, teško stižem da vas, rekao sam i u najavi, vi ste se, da tako kažem, otišli ste, u penziji ste, međutim, mnogo znate. Ja ću generalno da vas pitam, te privatizacije kakve su bile, mnoge izuzetno uspešne pirotske firme su propale. Šta se duguje pirotskim radnicima? Da ne nabrajam firme, zaboravit ću neku, pa će ovaj reći namerno pomenuo, namerno zaboravio. Vi znate da privatizacija nije imala čarobni štapić, pa sva dugovanja koja su radnici imali, znamo kako se radilo, primali su lične dohotke, nisu primali, neki su tužili, neki nisu, veliki broj radnika je tužio i imao izvršne presude. Međutim, sudstvo kakvo nam je bilo, nisu te presude naplaćene. Kada je počelo pregovori oko ulaska u Evropsku uniju, poglavlje 19 je veoma bitno, gde se radi o socijalnoj politici i zapošljavanju. I počeli su pregovori o tom pitanju. Njima nije jasno u Evropi kako sudske odluke da se ne izvršavaju. I naloženo je, u to vreme je bio ministar finansija Dinkić, naloženo je da daju kako će rešiti pitanje neisplaćenih zarada po sudskim izvršnim rešenjima. Da. Ministar Dinkić je doneo uredbu po kojom je bilo predviđeno da svi radnici prijave svoja potraživanja, postojao je zahtev objavljen u Službenom glasniku, tako je. Prijave svoja potraživanja, obračunaju kamatu i dostave agenciji za privatizaciju na evidentiranje. Znači da se evidentira. Radnici Dragoša imaju ukupno dugovanja toliko, ne znam, radnici Poleta toliko. I Piroteksa toliko, da, Stolara toliko, Suka toliko, ja sam se, 1. maja toliko. Bilo je reći da se u uredbi, znači donosi se uredba za vreme godišnjih odmora, i da važi do kraja avgusta. Ja sam lično, pošto se znam sa Dinkićem, lično sam zvao i zamolio ministra da rok produži, jer je nemoguće u sezoni godišnjih odmora da mi prikupljamo zahteve radnika, jer radnici nisu na čivilu kokačeni da bi mi mogli da prikupimo. Dinkić je to uvažio i uredba je produžena do kraja godine, znači do decembra meseca. To je bilo 2012. godine. Tako je. Da bi svi su radnici tražili da se ja uključim. U mene imaju poverenje, kaže, kad se ti pojaviš u domu vojske, svi će da dođu. I ja sam se priključio, znači formirana je radna grupa, u domu vojske smo držali sastanak i formirana je radna grupa iz maltene većinu preduzeća, iz Dragoša, iz Kartaljevića, iz Poleta, i Dragan Panić je predsednik te radne grupe. Ja sam, znači, učestvovao u tome, vodio sastanke, sve, i znači pokušavali smo. Velika je šteta što i u ministarstvima i u agenciji nije bilo dobre organizacije. Znači, da sam ja na čelu bio agencije za privatizaciju, tačno bi znao koliko se duguje pirotskim radnicima, jer bi Pirot bio na zahtevu gore 0,10. Sve prijave koje stignu biće 0,10, registrujemo Kartaljević, ovo, i 0,10 Pirotu se duguje, na pamet sada govorim, 200 miliona dinara. Da. Daj Bože, to je toliko. To je, znači, stizalo sve tako. Kod mene je sigurno preko 1000 radnika se prijavilo kod mene. Znači, ja imam sve te zahteve, ja sam računao i kamatu i sve. Znači, to. Tražio sam... Tu su se uključili advokati, i onda zato... je bio... Slušajte, sad ćemo priče. Da. U domu vojske držimo sastanak i advokati, ja sve advokate ne poznajem, ali
kad izađem, čujem komentare. To što vi Rodolju priča, oni hoće odmah da idemo Ustavnom sudu. Ustavni sud po zakonu o Ustavnom sudu nema obavezu i rok kada će da nam odgovori. Znači, mora da bi se obratili Strasburu, mora da iskoristimo sva pravna sredstva u našoj državi. Tako je. Pojedini radnici iz drugih gradova su, advokati su koristili, mene su zvali iz Leskovca da dođu, da će mi procenat i ovo, vi znate da sam ja kategoričan, meni nikakav procenat ne treba. E, oni su to pomenjali, aha, Rodoljub, to se sećam. Znači, zvali su, ja sam bio kategoričan da idemo u pregovor, znači sa vladom. Imam i to mi je na poslu ostalo, zvao sam Ministarstvo privrede, državni sekretar je bio Trivunac, lično ga znam. Lično dolazio je u Tigar sa Dinkićem u ono vreme kad su dali 200 miliona za platu Tigru. Znam ga lično, dostavio mi je dopis da je okvirno dugovanje na nivou Srbije oko 30 milijarde dinara. Da. Taj podatak zvanično postoji. Kad im ja to pomenem, mislim da su ga sklonili da više nije tamo. I čak me i ne interesuje da li je tamo, da li nije, ali imam zvanično. Da. Dalje samo da kažem. Da. Stav gospodina predsednika, ondašnjeg premijera, kada je dolazio u Niš i spavao u kasarnu i jeo vojnički pasulj. Mi smo tražili na moju intervenciju da obavi razgovor sa nama Dragan Panić. Ja kao predsednik sindikata ne mora da se pojavim u Nišu. Dostavili su nam izveštaj šta sve treba da sadrži, o čemu će da razgovaramo, o svemu. Dobro. Skenirali su nam Dragana Panića kakve čarape nosi na nogama. Znači sve su skenirali, pa šta on, pa ovo, sve. I na kraju, znate li šta nam je odgovorio premijer? Ko je bio tad? Aleksandar Vučić je bio premijer. Dobro. Odgovoreno je da se radi o veoma složenom pitanju i da će nas primiti u Beograd. Ja sam slovima rekao nikada. I njegov stav je da se to ne isplaćuje radnicima, jer on i ne zna, on spominje cifru ne znam koliko hiljade radnika. Mislio sam da mu napišem pismo i da kažem, gospodine predsedniče, angažujte vaše tamo u kabinetu, postoji uredba. Ako Nenad Paunović nije prijavio svoje potraživanje agenciji, nije gore evidentirano, ma Nenad Paunović nema pravo ako postoji izvršna presuda. Tako je. Znači, ima oko 80.000 radnika je prijavio na nivou Srbije. A on spominje cifru 500 i nekoliko hiljade. Neki nisu prijavili, ja sam imao čovek koji je išao, znači, da bi se dodvorio, ušao u politiku. Mene politika nije interesovala. Tako je. Ja sam samo tražio da radnici po sudskim presudama naplate to. On meni kaže, ja nisam tužio. Kažem, ti nemaš šta da tražiš sa Vučićem. Ako te on pita jesi tužio, ti šta? On radi u elektronskoj i kaže, pa ja sam volel firmu, pa je nisam tužio. To što si je volel, idi i dalje, voli je. Niko ti ne brani. Bravo. Niko ti ne brani. E, i mi smo nakon izbora nove vlade, kad je došao Siniša Mali, tražili prijem. Pisali smo ne znam koliko zahteva, ja svi zahtevi postoje. Čak sam napisao Ani Brnabić, ko može da naredi vašem ministru, bio je Vujović, ne, posle Siniše Malo, pre Siniše Malo bio je Vujović. Dobro. Tražili smo da nam odgovore kad će da nas prime da razgovaramo na tu i na tu temu. Nikada nismo dobili odgovor, zvanično. Pisao sam Ani Brnabić. U dopisu zvanično stoji, to može sve u arhivi da se pronađe. Ko osim vas može da naredi Vujoviću da nas primi? Tako je. Pa smo došli Siniša Mali, pa nam je on dao
njegovog pomoćnika, Darko se zove, ne mogu prezime da se setim. Da. Primit ću vas tad, kad ga zovemo, nikad ga nema. Nikad. Ali, opet kažem, to pitanje Srbija mora da reši. Kad počnu pregovori ponovo o tom poglavlju 19, mora da kažu kako će to da reše. Ama mi smo doneli uredbu, jeste isplatili ljudima? Mi imamo i predloge, smo imali sa Draganom. Neša je radnik, hoće da se bavi privatnim biznisom, njemu daj pare. Biznis i neka vlada, treba da kupiš neke mašine, automatski neka je usmeri i ti dobiješ mašine da se angažuješ radno i da radiš. Dalje, obračunavali smo zateznu kamatu, onda je bilo kamata na kamatu. Sećate se da je Ustavni sud doneo da je to neustavno. Država da je vodila računa. Znači, dugovi su mnogo mali, kamate su nenormalne. Ti si imao dugovanje radniku Kartaljeviću, primjera radi 300.000, a sa kamatom 1.200.000. Pošto je išla kamata na kamatu. Tako je. Čak su, i ja sam nekima ja obračunavao, a nekima sam slao kod advokata, jer ja nisam mogao sve da stignem da to obračunavam. E, kad je to postalo neustavno, država, odnosno agencija za privatizaciju je trebala, Rodoljub se prijavio dopis, vaš zahtev će biti uključen u razmatranje ukoliko izvršite preračun kamate, s obzirom da je službenom glasniku 12/12 objavljeno da je bilo neustavno. Ni to nisu uradili. Neki ljudi su hteli i da se odreknu kamate, da naplate samo dug. Da. Međutim, mi nismo imali razumevanja u ministarstvima. Da, ja sam tražio na primjeru Pirota, vi ste sad na primjeru Pirota govorili o radnicima Srbije, koji su sveukupno, koliko sam vas razumeo, prevareni i koliko ste rekli, 1.000 njih? 80.000 se prijavilo agenciji, možda ima 300-400.000 koji imaju sudska, ali nisu prijavili, iz kojih razloga ne znam. Da, i vi ja nisam... smatrate da država sad sve to duguje i dalje? Smatram da duguje, kako? Pa država je prodavala preduzeća. I to negde mora postoji u evidenciji. Postoji, kako da ne postoji. Pa svaki radnik ima sudsku presudu. Rekli ste, to je vrednost koliko... To je vrednost, znači državni sekretar u to vreme Ministarstva privrede, gospodin Trivunac mi je poslao oko 30 milijarde dinara. Radničke pare stoje negde. Stoje po sudskim presudama. Znači, radio, nije mu isplaćivano, tužio, dobio presudu i nije naplatio. I idu tužbe, znam da je Leskovac, ne znam koliko firmi je tužilo, i presude u Strasburu se objavljuju u službenom glasniku i tamo stoji da se radnicima isplati toliko, toliko, plus troškovi. Ogromne sume su bile. Da li vi smatrate da ako Strasbur, ako prođu Strasbur, da će morati da dobiju? Pa kako? Pa hoćemo li mi u Evropu to? Čak su reći ondašnjeg premijera, da ne spominjem, zna se ko je bio, to su međunarodni sudovi, mi odluke međunarodnih sudova nećemo da poštujemo. Kako? Recite mi, tu su... da tako kažem, imaju pravo, to je njihov posao, advokati dobro prošli. Pa nisu mogli advokati dobro da prođu, oni nisu mogli, sad je... Ne, ali kasnije? Zavisi kakvo je punomoćje radnik dao advokatu. Ako je dao... Znam, vi ste ih zvali dođu kod vas, a mnogi su se okrenuli advokatima, to se sećam. Ja ću da vam kažem, da. Kada smo završili taj sastanak, bilo je oko 800 ljudi. Dobro. Oko 800 ljudi. Čak sam dobio i krivičnu prijavu od jedne gospođe da sam je vređao, išao sam na sud. Da sam je vređao i na kraju se ispostavilo da je nisam vređao i da je morala da plati troškove mojih advokata 200.000.
da sam u domu vojske rekao da je guska. Niko ne zna od koje je navela svedoke, kaže, nici ti nju ni spomenuo, a to je gospođa Margita koja je zastupala, radila je u 1. maju, pa je otišla iz 1. maja, pa je zastupala radnike Piroteksa. I dobio sam krivičnu prijavu i išli smo ne znam koliko ročišta. Dobro, i sad u ovom trenutku, postoji li radnici neke firme koji su se naplatili, da li preko lokala, da li preko ne znam čega, ili još uvek ima repova svuda? Pa od šta će da se naplate kad ne postoji firma? Od šta će Poletovi radnici da se naplate? Od šta? Od šta će Dragoš da se naplati? Od šta će radnik da se naplati? Znači, svi radnici koji su tužili, ja, zahtevi stoje u arhivi, svako ime, prezime, firma, matični broj, dug, kamata, sudska presuda, sve otpremljeno Agenciji za privatizaciju. Znači, država je glavni krivac za sve ovo što se dešava. Agencija za privatizaciju je evidentirala. Možda neke prijave nisu, ja tvrdim, za neki advokati koji su prijavljivali da zahtevi nisu u redu. Neće oni kamatu da računaju, to će država kamatu da izračuna. Nema, to je ad acta. Možda se iz Pirot prijavilo 500 radnika preko advokata. Ako nisu zahtevi potpuni, trebalo je da se odbaci ili da agencija napiše: obaveštavamo vas da u roku za 8 dana otklonite nedostatke, u protivnom vaša prijava će biti odbačena. To se tako radi u pravnoj državi.